Gospodine Kuzmanoviću, nedelja dolazi poslednju nedelju koju smo nezasluženo poraženi. Trebali ovih dana, pretpostavljam, podići ekipu. Sve to imali ste i probleme s obzirom na neke igrače koji ne mogu da igraju. Pa u tom smislu, kako prolaze ovi dani i u kojoj meri ćemo biti potpuno spremni za nedeljni meč protiv ekipe koja je u prošlom kolu postigla čak 8 golova? Pa jasno, prvenstvo nije trka na 100 metara, ima da se igra, dosta još, tek je znači, jedna trećina polusezone prošla, tako da ima mnogo još da se igra. Svaku nedelju prihvatamo kao novi izazov i da gledamo da izvučemo iz nedelje i pouke, a da u trenažnom procesu i to ispravljamo i unapređujemo nešto što imamo. U tom duhu i očekujemo utakmicu. Bio je pomak neki u igri protiv Moravca i Zorjevna, ali rezultatski poraz je poraz. Izgubili smo bodove tamo, znači moramo biti svesni i moramo da ih već tražimo u nedelju. Ali smo izgubili neki igrač. Pa jasno, mi imamo taj problem, skupljamo se, kažem, cele pripreme, skupljamo se još uvek, očekujemo ovih par igrača da dođu sa Islanda, ne znam u kakvom su stanju, ali se nadamo da ćemo, biti jači, kažem, u narednom periodu i gledamo iz svake nedelje da izvučemo maksimum. Cvetković ne može da igra, ko još? Cvetković i Martin Đunić koji je povređen i uglavnom svi ostali su spremni, tako da ćemo gledati da izvedemo ekipu koja je najspremnija u ovom trenutku. Dobro, Radnički Svilajnac je dao 8, ko zna kakva je ta utakmica bila, ali sve ukupno, šta znate o njima? Pa dobro, Radnički Svilajnac je tradicionalno ekipa koja već par godina imaju izuzetnog jednog napadača koji je u ovoj utakmici protiv Negotina postigao sam 5 golova i nije samo to, u prethodnoj sezoni postigao 25. Znači svaka ekipa ima nešto od čega sigurno treba se pribojavati i treba sa nekom pažnjom to shvatiti. Sigurno da ekipa Svilajnca može da kazni i nije lako dati 8 golova bilo kojoj utakmici za respekt i samo dokaz da da je liga potpuno izjednačena, da svakoga može da dobije i ne treba omalovažavati bilo koju pobedu koju mi postignemo na našem terenu. Nedelja je pred nama, prilika, bez obzira na sve što se događalo, da pobedom nastavimo hod ka prvom mestu. Pa sigurno, mi smo u igri, već u nedelju ta 3 boda koja se nadamo da ćemo osvojiti, idemo Caru u Niš sa ambicijom da napravimo dobar rezultat, dolazi nam Đerdap, gledamo da iz ovoga mikrociklusa izvučemo maksimum i onda ćemo biti u igri i nadam se da ćemo već na zimu gledati da budemo još jači.